zadržim 10 minuta jednog kućenja. Da li je u 10 minuta i on možemo da se i uključimo i isključimo i mislim koliko vremena meni se znamo. Pazite, vi njemu šaljete, pravite kalendar, pravite raspored. To je vaše, da. Svaki tako nastavnik će imati svoj, dobit će ovo. Ovaj, vrlo jednostavno, kad će imate ovdje... Ja kukam. Za taj termin, nije tu, ja ću nastaviti da radim sa detetom sa kojim sam radila pre toga, jer to na stariku ja radim primjeti, da li ovdje, ono što ja već radim i realna situacija u kojoj je upravo da ih reši. Ideja da kroz razvoj... Dobro je tako zamisliti i koncipirati, znači vi planirate da imate 4 učenika perspektivno u jednom sljedećem intervalu vremena. Vi definišite 4 kanala za ta 4 učenika i oni kad se pojave i utrče na toj vašoj liniji, oni su vaši. Možete odavde da ih sve u jednom trenutku skupite, da kažem i ovo što ovde radite na njima na 20 pozicija u svetu. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, evo sad ćeš i ti da vidiš nas. Ovde danas nisam sama. Nemoj da se plašiš. Evo ovako, mi ćemo danas, evo tebe sam izabrala kao jednu ovako od boljih učenika, da ti pokažem kako funkcioniše jedna nova platforma, da kažem, na kojoj bi trebalo da radimo umesto Skype-a. Evo, dok to čekamo da te pitam kako ide matematika, kako ide ova priprema za završni. Super. Ovo, evo da ti najavim ovako, u ponedeljak ćemo na času po rasporedu, znaš kad nam je čas, u 15 do 3 je ponedeljkom. Da. Imat ćemo probni test iz matematike. Danimire, dobar dan. Dobar dan.
šaljem link sa ovom lekcijom množenje razlomaka i vraćamo se sada na lekciju koju smo počeli da radimo. Njihove brojoce, ovde su to brojevi 2 i 3 i tako smo dobili rezultat 6. I evo sada dobijamo rezultat 3 puta 6 je 18, kroz 5 puta 1 je 5. 18 petina ne može da se skrati, ali može da se napiše u obliku mešovitog broja. Da bi ti videla kako izgleda test iz matematike. Evo sada ću ti ovo pokazati. Evo, to je primjer završnog testa. Isto ovako će ti izgledati ovaj početna strana gdje ćeš dobiti uputstvo za rad. Test sadrži 20 zadataka i imaš 120 minuta, odnosno 2 sata da radiš zadatke. Tu ćeš pročitati sama to uputstvo, šta smeš da imaš kod sebe. Naravno, kalkulator je zabranjen. Možeš da imaš običnu olovku, gumicu, lenje, hemijsku olovku, tu se ne računa. Evo sad možeš da vidiš kako izgleda prvi zadatak, koji ima 3 primera. Piši odgovarajući broj. I sad da imaš ponuđene razlomke jednu četvrtinu, jednu petinu i jednu osminu. I ti u ovo polje treba da upišeš najmanje od ovih razlomaka. Reci mi jasno, šta misliš, koji razlomak je najmanji? Koji razlomak od ova tri ima najmanju vrednost? Jedna četvrtina. Jedna četvrtina. E sad ovako, ja ću tebi da kažem kako se pravilno radi ovaj zadatak. Vidi, u ovom primjeru sva tri razlomka imaju ime brojilac 1, pa je onda sledeće pravilo. Kada tu čokoladu podeliš na 8 delova, da li si to razumela? Dobro. Tako da je ovdje podatačan odgovor 1/8. Sada rešavamo primjer pod B, gde imaš 3 razlomka 2/7, 5/7 i 1/7. Odgovor pod V od brojeva 3/2, 1/2 i 5/6 najmanji je. To sad već ide nekom drugom logikom. Ti ako možeš da se snađeš, možeš da napraviš od njih i decimalne brojeve. Kako bi 1/2... Da, nastavi, izvini. Vidi, 1/2 kada se proširi da ima imenilac 6, da li je ovo 3/6 manje ili veće od 5/6? To si znala pod B. Tako da je najmanje od ova tri razlomka 1/2. Mislim da bi trebalo još minus plus 37 minus 68. Evo sad kako se ovaj zadatak radi. Ti se uče cijeli brojev, jasno? A podsjetit ću te da je skup cijelih brojeva obuhvata sve prirodne brojeve koje đaci uče pre nego što nauče cijele brojeve. I prirodni brojevi su brojevi koji počinju od broja 1 brojeva. U skupu cijelih brojeva će se zvati, odnosno razlikovati kao pozitivni cijeli brojevi. Onda, kada na te prirodne brojeve uključimo nulu i negativne cijele brojeve, a to su minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 i tako dalje, znači negativni cijeli brojevi izgledaju kao ovi prirodni, samo imaju minus. I temperatura najniža je minus 67 stepeni. Ona je do nula udaljena 67 odeljaka, a ova 37 je još minus 67 je donja. I da bi izračunala razliku između ta dva odeljka, treba da sabereš apsolutnu vrednost ovu i
vidimo kako se ovaj zadatak radi. Evo, imamo temperaturu minus 68, najnižu i maksimalno 37. Tačan odgovor je da li si razumela šta ovde treba da se uradi? Da. Zadatka, odnosno ovih polinoma. Šta misliš u četvrtom zadatku pod A, kako se računa? Plus 4a, 8a. Bravo, odlično, super, tačno je. Pa, a minus 3a, ne možemo, može 3a minus a. Onda je bio minus 2a. Od tih 5a treba da oduzmeš ovih 3a. To je 2. Tako je. Evo vidiš, to je onako jedan lakši način da dođeš do tačnog odgovora. 12 i to je broj koji ćemo prvo napisati. A šta ćemo dobiti kada pomnožimo a puta a puta a? Reci mi, ugao kod temena C, rekla si da je prav. A šta misliš ovako na slici ugao kod temena A? Šta bi rekla, da li je oštar ili je tup? Bravo. Nećemo više da te mučimo ovom matematikom, sada ću nešto da ti dam ovako savete za polaganje završnog ispita. Kada budeš polagala završni ispit, pročitat ćeš uputstvo na početku, uputstvo koje sam ti pokazala. Možeš pažljivo da čitaš zadatke. Moraš da razumeš šta treba da uradiš u zadatku. Moj savjet je da prvo rešavaš zadatke običnom olovkom. Kada završiš sve zadatke koje znaš da uradiš, onda uzmeš hemijsku i u zadacima gde jasno stoji naglašeno da se prikaže postupak, taj postupak gde si rešavala zadatak, obavezno moraš da pređeš hemijskom olovkom, kao i konačno rešenje u svim zadacima koje budeš radila.